Neki ljudi, većina njih, kažu šta će meni to? Ja jedem ćevape i meni je super sa tim ćevapima. Super, odlično. Ako tebi odgovora da jedeš po ceo dan ćevap, super. Neki ljudi koji ipak traže inovacije, inovativnost, nova iskustva, oni idu u to, oni su otvoreni ka budućnosti, ka budućim promjenama. Postoji još jedan segment. Ljudi koji ne prihvataju kažu, ali je to opasno, znaš, i onda njihova svest iskreira mali milion gluposti adekvatno svom ili razumevanju, ili prihvatanju, ili očekivanju, šta god da kaže, ili čuo nekoga. Primjer, valjda ste čitali ljudi, Ruben je đavo. Nije ništa manje, znaš, direktno sam đavo. I ima takvih ljudi koji komentarišu mene kao đavol. I sad kad ti pitaš, jesi ti vidio đavola? Jesi ti razgovarao sa njim? Đavo tebi objasnio sve? I đavo i ko ti jede ćevap? Nije. Pa otkud mu, na primjer, misao, uopšte pojam da je Ruben đavo? Pa nije đavo toliko ružan, on je lep. Razumeš? Nemojte da vređate đavu, vredit će se čovjek. Ja sam mnogo prostija, ali za njega, za njegove pojmove, upravo zbog moje inovativnog prilaza, zato što ja isto ko svako od nas, onaj koji hoće, non stop radim na upgrade-u, na povećavanju, ne kvaliteta, povećavanju dijapazona, mogućnosti svoje svesti. Pa to je najinteresantnije što ti imaš u životu. Uvek da vidiš nešto novo u tu sutrašnjem danu. A da bi ti vidio to, ti moraš da skineš naočare koje si nosio juče, zato što te naočare imaju boju. I onda ti ćeš primetiti nešto novo. Pazi, da li je to prihvatljivo za tebe ili ne, sve će sama da procesira. Ali, da bi ti rekao, znaš kako, ovaj supa od kornjača nije za mene, prvo treba da probaš i tek onda da detektuješ, nije za tebe, nije sve za tebe. Ali dok ti nisi jeo supu od kornjače, tvoja pozicija odbijanja se bazira na limitaciji tvojoj. Znači, što smo otvoreniji ka promjenama, razvijenija naša svest. Ona dobije nova iskustva. Šta će nama nova iskustva? Reći će neki, ja sam zadovoljan sa svojim starim iskustvima. Ako si ti čovjek koji je već zadovoljan sa svojim iskustvima, onda sigurno nema potrebe da me slušaš. Onda ti si stagnirao i ti ne mrdaš, kulturno, fino u tom iskustvu čekaš onaj sanduk koji će doći, čak si iskreirao sam njega. Znaš, ovdje crno, ovdje levo ili desno. Ja ne razumijem onda smisao života ako ga ne menjaš. Šta, non stop drndaš, ko da non stop pevaš istu pesmu, znaš, rodio si i naučio si 3 pesme i pevaš do kraja života, te pesme. I najinteresantnije, ti si jedini koji se uzbuđuju na te pesme, zato što narod odavno peva potpuno druge, znaš ljudi. Ali ako hoćeš ti da pevaš unison sa mlađom generacijom, kojoj sve se formira na drugi način, zato što njima vrednosti drugi način, onda treba da učiš njihov jezik. Ali da bi naučio njihov jezik, treba svoj da gurneš nazad i da kažeš, moj jezik bio super kad sam imao 20-25 godina. Sad je moj jezik je katastrofalno staromodan. Ja sam staromodan. Ako si staromodan, onda si ti star. Ko od nas hoće da bude star? Niko. Sve je to u svesti, ljudi moji. Telo nema pojma koliko ono staro, ono se non stop regeneriše. Umiru čelije, rađaju se nove čelije se rađaju. Ti si uvek mlad. Nego starost, to je upravo svesni softveri koji ti koristiš non stop. Tebi se već telefon promenio si iz iPhone-a, znaš, 3, on je iPhone 12, sada ti još uvek gledaš onaj stari program koji se više ne update-uje. I to se zove starost. Eto, ja mislim da sam dosta objasnio povodom svesti. Sada, univerzalna svest. Ljudi koji kažu takvu reč, ja bih hteo njih da pitam, šta ti podrazumevaš pod univerzalna? Da li to je svest koja pokrive sve funkcije mozga? Pa nije, to je mozak. Universalan mozak bi se moglo reći, zato što mozak ima abnormalnih, neograničenih mogućnosti. A svest kombinatorika
tih mogućnosti nekih od njih. Ako mi pričamo o nekoj svesti koji nema veze sa ljudskom, nego otkud ja znam neka i zahvaljujući toj svesti postoji univerzum, onda ta reč nije svest, zato što svest je konkretna, ljudsko-biološki, nije parametar, funkcija. To je osobina mozga, da on može napravi nove kombinatorike. I te kombinatorike daleko nisu pravilne, daleko nisu prirodne, niti u skladu sa prirodom. U tome je i funkcija svesti, da vaša svest, no isto kao i moja, non stop kreira fenomenalne gluposti. Znači nešto što u prirodi ne postoji. I onda svest je ta mogućnost da ti iskreiraš nešto što ne postoji. Znate, violina u prirodi ne postoji. Nema takve kategorije. Nema kategorije muzika, nema kategorije slika. U prirodi ima priroda. Znači, to što je iskreirano veštački, zato što smo ljudi i mi to kreiramo. Da nismo ljudi, postoje neke druge rase. Da li oni imaju svest? Da, oni imaju svoju kombinatoriku moždanih ćelija i funkcionalnost adekvatno protokolima njihovog socijalnog društva. Ali te naše dve svesti nemaju veze jedna sa drugim. Mi se ne razumemo, mi nemamo čime da se razumemo. Naši organizmi su drugačiji. Znači, neki ljudi čekaju kad će vanzemaljac da dođe da razgovara sa njim. O čemu on može sa tobom da razgovara? Šta da ti kaže? Razumeš? On ne sluša, pošto su kod vas ribe, jel? Mislim, ne pale se one na nas, razumeš, ne pale se. Znači, mi moramo da budemo dosta razumni da kapiramo reč svest je ljudska kategorija. Reč svest je ljudska socijalna kategorija. I kad idemo, na primjer, u neko pleme, tamo u Brazilu, ono što oni nemaju pojma, šta je sunce, šta je mesec. Šta je misli, da li oni imaju svest? I to je znak pitanja. Čekaj, da li ovi imaju svest? Onda šta znači? Da smo mi isti. Ali oni imaju mozak. Ali teško ćeš reći, znaš, ja i on smo braća. Pa po toj logici Darwin je bio u pravu. Onda mi smo realno majmuni. Što da ne? Sad, pažljivije prema reći svest. To je čista ljudska osobina, adekvalno socijalnoj kategoriji, tamo gdje se nalazi taj konkretan čovjek. Ovako, skakutajući po svesti. Hvala i vidimo se. Ćao.